Ruski, ti si legenda, bre čoveče. Bilo nekad. Ruski iz distribucije. Tako je. Da. Kako si sad, jesi dobro? Pa guram. Da? Guram. Udaj ih i ja u 86. 86? Dobro. Da. E, Ruski, ja sam bio mali. A ti si bio mali, ja sam bila kod tebe kući. Mesec dana pre smrti tvoga tate. On je mnogo malu voleo. Da. Zorica je od Barilovsku kapiju. Jeste. Znam je brata Miću, znam ti maj, babu, dedu. Ljubica, deda Miša. Da, svi su oni tamo iz kraja. To je bila skromna, siromašna porodica. Tako je, jeste, ali radna. Radna. Mnogo su bili pet, pa je Zorica otišla kod babe u Slovenačku da tkaje i da se školuje. E pa, naše majke su nas tupicom odhranile. Vaše majke su najbolje majke koje postoje u ono vreme. Ma uopšte, u istoriji ovog grada. Moja majka je ostala udovica sa 30 godina i sa 4 devojčice. Tupica nas je odhranila. Jedino je Marija imala visoko obrazovanje. Mi srednje. Ali smo teško živeli. Teško. Jeste. Živela sam kod kralja, živela kod cara Borisa, kod Josipa Broza i od dana promene sve se promenilo. Mislim da je socijalizam, a ne komunizam, koji još uvek nigde nije doživeo, najbolje vreme smo proveli u to vreme, u vreme socijalizma. Sve što smo stvorili, stvorili smo u to vreme. I svake kuće je radio najmanje dva člana, ako ne i više, i mislim da se je bolje živeo nego danas. Ruski, šta radiš sad? Sad provodim penzionerske dane, pored Kea. Šetaš? Slabo, imam problema sa cirkulacijom. E pa onda treba da šetaš, Ruski. Drago mi je što sam te video, ja Ruski. Ja sam pored Keja, pored Nišave. Eno ga Manda, sad ću zove Mandu. Manda, naš Manda. Manda, pevač. Naš Mandu. Kako da ne? A? Kako da ne? On je moja generacija. Ajde, če idemo da ga... Ajde. Ajde. Keja. A? Pored Keja, kod je sam kući bio. Kod Ruski. A sa njenom sestrom sam i ljubav vodio. A? Nije, zabavljao se, nije. Zabavljao. Ruski. Kaži isto ju. Ovo Beograd za glumca sam se udala. E, za glumca? Nemam jednu za glumca. Mala. Mala. A za malu grad? A, mala je bila poznata. Kod nje smo bili i Hernade su svirali i plus romansko smo pevali u sadu. Lepotica nad lepoticama. Pa, mene njena generacija stalno zove i veoma se mi zahvala. A dok je Palac bio živ, dolazio sam kod tebe? Dolazio se više puta. Da. I skoro sam mislila, ne znam s kim se razgovarala. Samo ti mene možda prekodiš. Ne, živ je. Da sam treba da zovem Poljsku, želim tvog rođaka da pitam živ li si. Pa slučajno, sazvašao, evo telefone zvoni, izbacio sam memoriju, da ne može Sveti Petar da me pronađe gde sam. Znaš koliko puši? Znaš koliko puši? Dve i pol pakle. Mnogo pušiš, a ja pušim prepušim 10 godina. I ti pušiš, ajde. Prepušim 10 godina. Još ti je dvorak tako lepo uredjen kod tebe. Jel da? E pa sad je sredin, pa prolaziš sratim. Prolazio sam sa palcem jedno. Da dođeš da šeteš, sratim oni. Tebi sam videla na Keju. A koji beš intervju? A koji beš onaj što u Tigru je glavni za reklame ili za propagandu? Imala si u Tigru nekog glavni A to je malin sin. E, jesi. Marijan. I njega sam upoznao tamo. Aha. To je njen sin, Marijan. Igor je u Beogradu, on ima jednog sina. Marijan isto ima jednog sina, on je u Holandiji. Radi za neku švedsku firmu.
Za sada smo živi i zdravi. Gvozda nam je najbolje. Sveti Petar ne može da poradi. Samo mobilni ne može da nosi, da te nosira. Ja ga i ne nosim. I baci bateriju ti ne nosi. Pa što ga ne nosim? Ispade pametnije od mene.